juče na, na moja večeri. Da, to je ono što je stvarno i podmuklo. Maja mi je mesec dana unazad govorila da je bilo pokvare, ja joj nisam verovala. Da. Ja joj zaista nisam verovala. Da. Počela sam da sumnjam te pod one ceduljice i da obraću važu zaista kakav je. A ne mislim da Miljan Rakvić kao njegov otac negativno utiče? Daj, Darko, da, da se je pala ti. Zato što, evo, on se hvali time i danas na početku sastanka dok je bila Ivana, eto, ja sam rekao, usao se, eto, ja sam rekao da bio nije za Maju, eto, ja sam ti govorio da bio... Da, eto, je, sam ja rekao... Pokazao sam sise! Ja sam rekao da nije za Maju. Znaš šta, ono što ste vi sinoć uradili i još da uradi, ovi koji su ga kuškali, je mnogo bolje. Na sudnici, podsjećivanje ide u zatvor. Jebe te usta, te jebe da skrba. Ovdje ste ozbiljno da urodite nečiju sreću i ljubav, kao što ste i poljuljali nečiju sreću. Marije Kurira, pa treba živjeti budalo, pa djeko nije normalno. Ja sam da polažem, druže. Darko, oni frutirali, oni frutirali jer ima svoju rađaču. Vi valjda bi trebalo, pošto ste prijatelji, ja, da se ne gledate neki harmonični odnos. E, a ovdje ima